dnevni horoskop za 24. septembar 2023. Ovan, kontrolišite se i pokušajte da ne budete vođeni emocijama. Danas neće biti lako jer dan može biti prilično stresan. Ali ako i dalje zadržite prisebnost, brzo ćete shvatiti šta treba učiniti da se situacija promeni na bolje. Druga polovina dana je pogodna za susret sa osobom na koju biste želeli da ostavite dobar utisak. Nije bitno kakav odnos imate, poslovni ili lični. U svakom slučaju, komunikacija će biti prijatna. Veče je pogodno za šetnje i izlete, bit će vam korisno da se odvojite od briga. Posao. Danas ćete moći da postignete visoku veštinu u profesionalnim aktivnostima. I to će doprineti vašem odličnom zdravlju i fizičkoj komponenti. Vaše sposobnosti će biti široke i raznovrsne. Biće vam potrebne posebne veštine, vaš talenat i inteligencija. Sigurno ćete uspeti. Ako učestvujete na nekom prestižnom takmičenju, onda vam je nagrada zagarantovana. Zdravlje. Ovog dana morate obratiti pažnju na svoje zdravlje, mogu biti problemi sa kardiovaskularnim sistemom. Također, danas ne bi trebalo da posećujete kozmetologe, šminkere i druge majstore, postoji velika verovatnoća da dobijete pogrešan rezultat koji ste očekivali. Vredi više pažnje posvetiti jednostavnim kućnim kozmetičkim procedurama, pripremajući maske za lice i kožu glave od prirodnih sastojaka. Ljubav. Danas će se sva zabava u ličnim odnosima Ovna desiti na kraju dana. Međutim, to ne znači da će pasivno čekati da se približi značajan trenutak. Imaće vremena da se pripreme, na primjer, da saberu svoje misli, organizuju male rutinske stvari ili dobiju dodatne informacije. Vik. Dan je pogodan za rešavanje mnogih problema. Vredi početi sa najtežim i najvažnijim. U prvoj polovini dana zvezde će vam biti posebno naklonjene, njihova podrška će vam omogućiti da brzo postignete željeni rezultat. Ujutru možete ići u kupovinu, moći ćete da kupite korisne stvari za svoj dom. Druga polovina dana bit će povoljna za komunikaciju, sastanke sa rođacima i drugim ljudima koji su vam dragi. Čak i ako je veza u posljednje vreme bila teška, sada će sve biti bolje. Dobro je primati goste. Posao. Danas, više nego ikada, bit će vam potrebno kreativno samoizražavanje, trudit ćete se da se finansijski obezbedite. Vaša radna aktivnost vam sasvim odgovara i nećete menjati zanimanje. Zdravlje. Danas vam astrolozi savjetuju da se što više bavite sportom, da pokušate da iskoristite svu energiju. Ovaj dan će biti uspešan i za sportove, kao što su aerobik i oblikovanje. Međutim, nemojte se baviti ekstremnim sportovima. Što se tiče zdravlja, nemojte zanemariti početne simptome bolesti, bolje je konsultovati lekara čak i uz najmanju nelagodnost. Ljubav. Bik ne bi trebalo da odlaže blisku komunikaciju sa voljenom osobom, posebno ako je potrebna diskusija o nekoj hitnoj i prijatnoj temi. Moguće je da će razgovor trajati ceo dan. Uveče će se pojaviti određeni rezultati, ali je važno zapamtiti da za sada mogu biti srednji. Blizanci. Budite uporni i ostvarit ćete ono čemu ste dugo težili. Dugogodišnje želje se mogu ostvariti, ali to se neće dogoditi samo od sebe, morat ćete da se potrudite. Manje nesuglasice sa voljenima nisu isključene. Sve će se brzo rešiti ako se ne uzbudite. Budite oprezni kada putujete, mogući su neki nesrećni incidenti, mali, ali uvredljivi gubici. Moguće je da će ruta morati da se promeni. Veče je savršeno za romantičan sastanak. Blizanci koji vole blizanci u ovom trenutku čekaju prijatna iznenađenja. Posao, uspeh vas očekuje u svakom poslu koji uključuje mentalni rad. Malo je vjerovatno da će biti još neko ko je bolje upućen u komercijalne poslove, preduzetništvo i biznis od vas. Vaša karijera će krenuti. Ako ste šef, onda će vaši podređeni rado izvršavati vaša uputstva. Ako ste podređeni, onda ćete najverovatnije biti unapređeni. Ovog dana ćete imati neverovatnu sposobnost da naučite strane jezike. Zdravlje. Ovog dana treba više da se bavite fizičkim aktivnostima. Dobar dan za početak dijete, izaberite onu sa kojom možete postići najbolje rezultate.
Na današnji dan su kontraindikovane bilo kakve kozmetičke procedure, čak i ako na prvi pogled izgledaju bezopasno. Obratite pažnju na stanje gastrointestinalnog trakta. Ljubav. Zaljubljeni blizanci mogu biti uznemireni do večeri zbog slabih rezultata svojih postupaka. Moguće je da će morati da sačekaju odgovor na njihove provokativne poruke ili duhovite manevre. Zvezde ih savjetuju da budu strpljive i obećavaju da će se na kraju dana efekat sigurno pojaviti. Rak. Ne zahtevajte od sebe nemoguće, barem na početku dana. Ovo vreme teško da je pogodno za složene stvari i važne odluke. Verovatno ćete želeti da se odmorite od uobičajenih briga i samo se malo opustite. I bit će takva prilika. Koristite ga i odmah ćete se osjećati bolje. Popodne je odlično vreme za druženje. Lako ćete se slagati sa raznim ljudima, uključujući i one čiji se pogledi i interesovanja radikalno razlikuju od vaših. Možda početak neobične romantične priče koja će označiti početak velikih promjena u vašem životu. Posao, vaš današnji prihod će odgovarati vašoj produktivnosti. Ali ako to nije slučaj, onda ćete odmah početi da tražite drugi posao. Prirodno ste skloni da budete vođa, a ne podređeni. I bez obzira na to kojom se aktivnošću bavite i koju poziciju imate, današnji rad će biti odskočna daska do pozicije u gornjem ešalonu. Zdravlje. Danas morate pokušati da izbegnete sukobe i moguće mentalno preopterećenje. Također je vredno obratiti pažnju na fizičko zdravlje, moguće su komplikacije starih bolesti. Danas je povećan rizik od povreda. Ovaj dan je dobar za odlazak u salon i razne kupovine. Ljubav. Rakovima je ovog dana preporučljivo da ostanu u kontaktu sa voljenom osobom, čak i ako ih okolnosti sprečavaju da budu bliski. Pored prijatne romantične komunikacije, situacija će pružiti veoma zanimljivu temu za razgovor, a uveče će se verovatno desiti i događaj koji će nekako uticati na trajnu vezu. Lav. Mnogo toga će ispasti dobro, ali će najbolji dan provesti lavovi koji neće čekati vreme pored mora i sami će preuzeti inicijativu. Možete preuzeti nešto sasvim novo ili se vratiti na staru ideju koja je iz nekog razloga dugo ostala neostvarena. Brzo ćete shvatiti kako da postupite i uskoro ćete doći do cilja. Biće korisno fokusirati se na financijska pitanja. Dan je pogodan za rešavanje bilo kakvih pitanja vezanih za novac. Kupovina će biti uspešna. Odabrat ćete sjajne poklone za ljude koje volite. Posao. Moguće je da ćete danas biti ljuti zbog onih ljudi koji ne žele da rade svoj posao, već pokušavaju da ga prebace na vas. Niste skloni da radite tuđi posao, nećete biti spremni za ovo, ni psihički ni fizički. Zdravlje. Povoljan dan za restorativne procedure. Također, dobar efekat će imati razne maske pripremljene kod kuće. Astrolozi ne preporučuju bavljanje sportom ovog dana, ali će vam dobro doći aktivno hodanje. Ljubav. Danas zvezde preporučuju ljubavnicima lava da budu strpljive i sačekaju do večeri, upravo u ovo vreme će se događaj odvijati u inspirativnijem pravcu i za to neće morati da ulažu posebne napore. Ako je za ovaj dan planiran romantični sastanak, bolje je da ga odložite za kasniji sat. Devica. Prva polovina dana je pogodna za važne stvari. Uzmite ono što ste dugo odlagali, postizanje željenog rezultata bit će mnogo lakše nego što ste mislili. Svi važni sastanci će proći dobro. Ne morate mnogo da se trudite da biste ostavili pravi utisak. Ljudi koji su vas ranije podcenjivali shvatit će koliko su pogrešili. Kasnije, će doći vreme za aktivnosti koje zahtevaju maštu i domišljatost. Pogledat ćete sveže mnoge stvari, primetiti ono na šta ranije niste obraćali pažnju. Slagati se sa drugima bit će mnogo lakše jer ćete razumeti šta očekuju i čemu teže. Posao. Danas će vas oblikovati tačnost, analitički pristup, trezveno razmišljanje. Najverovatnije ćete dati prednost istraživačkom ili uređivačkom radu. Nećete pogrešiti jer ste izuzetno odgovorni. Ne plašite se prljavog posla, pokazat ćete svoju tačnost i marljivost. Danas ste skloni da kritikujete druge ljude. Zdravlje. Obratite posebnu pažnju na svoju ishranu, ona treba da sadrži sve elemente koji su vam potrebni.
Ovaj dan je nepovoljan za nove kupovine i posete kozmetičarima. Ipak, bit će uspešan za fizičku aktivnost, opuštanje, meditaciju, jogu. Uzmite ovaj dan svom duhovnom zdravlju. Ljubav. Na današnji dan, device imaju tendenciju da mnogo razmišljaju o svom ličnom životu ili opterećuju partnera detaljima burnih iskustava. Treba da imaju na umu da svaka reč koju izgovore utiče na njihov položaj. Do noći, novi razvoj događaja će jasno ukazati na vrednosti kojih bi sada trebalo da se pridržavaju u svojoj vezi. Vaga, dobar dan da pokušate da popravite odnose koji su ranije bili napeti. Sa mnogima ćete naći zajednički jezik, moći ćete da se složite sa onima koje ranije uopšte niste razumeli. Sredina dana je dobra za pravljanje planova. Intuicija će vam reći kako da postignete cilj, a sigurno će biti i pomagača. Moguća gotovinska primanja, pokloni. Druga polovina dana bit će povoljna za rešavanje pitanja vezanih za financije i imovinu. Moguće je da ćete pronaći originalan i veoma efikasan način za povećanje prihoda. Posao. Danas ćete biti veoma šarmantni, lako ćete se približiti ljudima. Ali ako ste okruženi nezdravom neurednom atmosferom sa osjećajem nervoze, onda jednostavno nećete moći da radite. Zdravlje. Vaša originalnost može da izludi sve oko vas. Pokažite to, pokažite zašto ste sposobni, počnite tako što ćete promeniti stil, napravite novu frizuru, promenite šminku. Pokušajte da izgledate neodoljivo u očima svih oko vas. Ovog dana treba paziti na ishranu. Loš je dan za trening snage. Obratite pažnju na stanje kičme. Ljubav. Ljubitelji vage jutros mogu da biraju privatnost, ali će uveče morati da vode javni način života. Na kraju dana, stvorit će se uslovi za novi važan zaokret u vezi, kao što su brak ili veridba. Čak i svetle i spektakularne vage rizikuju da se izgube u pozadini svog autoritativnog partnera. Škorpija. Danas vas očekuju zanimljivi sastanci. Nova poznanstva mogu izgledati veoma lepa, ali ne treba verovati prvom utisku. Pogledajte ih bliže pre nego što se upustite u iskrene razgovore, podelite svoje tajne. O važnim stvarima vredi razgovarati sa najbližim ljudima. Prva polovina dana će vas obradovati zanimljivim događajima i dobrim vestima. U drugom, morat ćete da se fokusirate na kućne poslove, rešavanje nekih kućnih pitanja. Možete kupiti korisne stvari, na primjer, nameštaj kućne aparate. Posao. Vi ste jedina osoba koja će se danas na poslu osjećati sigurnije od drugih. Odlikovat će vas velika samokontrola, oštro oko i velika izdržljivost. Nećete pričati o svojim ličnim poslovima. Jasno ste razvili svoj plan za budućnost. Niste navikli da lažete druge i niste navikli da krivite bilo koga. Zdravlje. Posjetu lekarima treba odložiti za neki drugi dan, danas astrolozi ne savjetuju pribegavanje njihovim uslugama. Dobar dan za plivanje, ako se ranije niste bavili ovim sportom, onda astrolozi preporučuju da ga bolje pogledate. Dijete su nepoželjne na ovaj dan, neće doprineti gubitku težine, bolje ih je odložiti do boljih vremena. Ljubav. Zaljubljene škorpije će se osjećati ugodnije u jutarnjim i popodnevnim satima. Ovo je najbolje vreme za obostrano prijatnu laku komunikaciju. Na kraju dana, do izražaja će doći strateški moment u njihovoj ljubavnoj vezi, nad kojim nemaju kontrolu, a na koji mogu samo da se prilagode. Strelac. Budite uporni i brzo ćete postići ono što je ranije izgledalo gotovo nemoguće. Dan je pogodan za teške stvari, rešavanje nekih važnih pitanja. Moguće je da će ljudi od kojih niste očekivali ništa slično poželjeti da vam pomognu. Popodne će posebno biti povoljno za strelce koji će želeti da preuzmu inicijativu u ličnim odnosima. Možete pozvati na sastanak nekoga ko vam se dugo sviđa ili priznati svoje osjećanja. Prijatna iznenađenja, dobre vesti su verovatno. Posao. Po prirodi ste osoba koja voli slobodu. Danas ćete pokazati svoju inteligenciju i staloženost. Vaši stavovi će biti progresivni. Po pravilu uvek težite velikim visinama, pokušajte da ne precenjujete svoje mogućnosti. Previše naporan, dosadan i monoton posao nije za vas.
iako u principu držite se svog posla i radite ga sa entuzijazmom. Zdravlje, loš je dan za posetu lekarima. Velika je verovatnoća zdravstvenih problema zbog prezauzetog radnog vremena. Nemojte biti nemarni prema svom blagostanju. Odličan dan za šetnju na svežem vazduhu, bavljanje sportom koji će pomoći da ojačate ne samo mišiće, već i da pronađete mir. Ljubav. Početkom ovog dana ljubitelji strelca mogu da se osjećaju kao taoci nesrećnih okolnosti, primoravajući ih da se ponašaju na potpuno drugačiji način nego što žele ili žele. Međutim, na kraju dana oni će imati priliku da postanu oni sami i pokažu svojim strastima korisnije strane svoje prirode. Jarac. Dan obećava zanimljiva poznanstva, prijatne sastanke. Biće prilike da pronađete istomišljenike, da podelite sa onima koji dele vaše hobije i interesovanja. Mogući su neplanirani troškovi. Neće biti uzalud. Pravilno ćete upravljati svojim novcem, nemojte trošiti više nego što bi trebalo. Biće moguće rešiti probleme koji su nedavno zbunili vas i vaše najmilije. Zahvaljujući vašoj snalažljivosti, domaći problemi će ostati u prošlosti. Veče je odlično vreme za druženje sa starim prijateljima. Oni će sigurno pronaći način da vas razvesele. Posao. Danas ćete se baviti isključivo sopstvenim poslom i ništa vas neće ometati. Šta više, pokažite izuzetnu savesnost u svom poslu. Danas odlučujete o svojim ciljevima. Čak i ako se ispostavi da je postizanje ovih ciljeva sporo, ipak ćete učiniti sve da ih postignete. Vaš hobi će iznenaditi druge. Zdravlje. Dobro vreme za posetu stilistima, frizerima, obavljanje raznih kozmetičkih procedura. Posavetujte se sa prodavcima, oni će vam verovatno pomoći da izaberete odeću koja će upotpuniti vaš izgled. Dobar dan za radikalnu promenu imidža. Ljubav. Dok ne dođe veče, zaljubljeni jarčevi su spremni da pričaju o nijansama, ali će na kraju dana mnogi od njih odlučiti da odbace detalje i sa oštricom postave pitanje koje im je potrebno. Za neke jarčeve, to će učiniti partneri i spoljne okolnosti koje vezu dovode do važne linije. Ne škodi biti diplomatski. Vodolija. Dan će biti nemiran. Teško da mu vredi planirati ozbiljne stvari. Biće vam teško da se koncentrišete, često ćete biti ometeni malim stvarima i rizikujete da pogrešite. Ne treba računati na ničiju pomoć. Čak i ljudi koji su vam pomogli više od jednom ranije teško da će moći da vas podrže danas. Znanje i iskustvo stečeno ranije će svakako biti od koristi. Zahvaljujući njima, nećete učiniti ili reći ništa zbog čega biste se kasnije kajali. Uveče ćete želeti da obratite pažnju na svoje voljene. Sigurno će biti zanimljivih tema za razgovor i stvari koje će sve zaokupiti. Posao. Danas ćete se pokazati kao neverovatan genije, čak ćete se nositi sa bilo kojom novom pozicijom. Imate odličan ukus i domišljatost i znate kako da postignete svoje ciljeve. Ako iznenada morate da se suočite sa rutinom, pokušajte da je izbegnete. Ako je vaš posao vezan za politiku ili nauku, onda ćete se osjećati kao traženi član društva. Socijalni rad vam je pri srcu. Zdravlje. Loše navike se ponekad osjećaju. Razmislite koji od njih može naštetiti vašem zdravlju i pokušajte da ga iskorenite. Ne fokusirajte se na spoljašnju lepotu, nove kupovine, razmišljajte o svom unutrašnjem svetu. Možda je sada vredno posvetiti više pažnje ovome i baviti se samorazvojom. Ljubav. Dok ne dođe veče, danas je ljubiteljima vodolija teško da se oslobode opsesije sitnicama. Ponekad će biti prijatni, ali moguće je da će neki detalji početi da im oduzimaju samopouzdanje i kvare im raspoloženje. Večernji događaj će dodati pozitivno u situaciju i otvoriti nove horizonte u ljubavi. Ribe. Dan je savršen za bilo kakve korisne aktivnosti. Možete preuzeti nešto potpuno novo ili završiti nešto što je davno započeto. Vaši poduhvati će biti uspešni. Uspeh u studijama je verovatan. Brzo ćete zapamtiti sve što vam može biti od koristi i naći primjenu stečenom znanju. Putovanja će dobro proći. Nije važno da li se odlučite da odete daleko ili pronađete neobično mesto veoma blizu kuće.
U svakom slučaju, vreme će proći prijatno, dobit ćete puno pozitivnih emocija. Možda postoje mali pokloni kojima ćete se veoma obradovati. Posao. Danas ste nedosledni u svojim postupcima i nedosledni. Na početku dana pokazat ćete fokus i praktičnost, a u drugoj polovini ćete biti sanjivi i romantični. Ako se ovo povuče, onda nećete vidjeti uspjeh na poslu. Zdravlje. Za vas je ogledalo način da vidite stanje vašeg zdravlja. Pogledaj u to šta vidiš. Svi nedostaci i zdravstveni problemi su utisnuti na vašu kožu. Pažljivije pogledajte svoje zdravlje, ovog dana ćete biti skloni alergijskim reakcijama. Ljubav. Danas je poželjno da se ribe pretvore u sluh i slušaju svaku reč voljene osobe. Spremnost na povratnu informaciju može uticati na njegove planove ne manje od osjećanja koja ga poseduju. Uveče, veza može dobiti novi obrt. Ne očekujte potpunu udobnost i iscrpne odgovore na sva pitanja.